te pomislim, bojim se da te kao žar na mojim usnama je. Love, love, peace, peace, fighting for everybody, peace, peace, love, love, more tricks in the hamster wheel, love, peace, peace, love, and we can guarantee that you will be the best, and win the Eurovision Song Contest. Ćao svima, slušate podcast Love, Love, Peace, Peace, Eurovizijski podcast. Ja sam Miljan. Ja sam Nenad. A večeras, danas, kad nas već slušate, preslušavamo i komentarišemo pesme drugog polufinala ovogodišnje pesme za Euroviziju, koja će biti na RTS-u 2. marta. Jeste. 2. marta. U prethodnoj epizodi mogli ste da čujete naše komentare za prvo polufinale. Isto kao i u prethodnoj epizodi nećemo imati nikakve rang liste, poene. Jednostavno ću samo da prođemo kroz sve pesme i da ih prokomentarišemo i kažemo svoje mišljenje. I to je to. Tako da hajde odmah da počnemo. Prve nastupaju Hurricane sa pesmom Zumi, zimi, zami. State to na meni, mami, baš to kolicami, tako ne stvaram si, hani, igraj zumi, zimi, zami. Šta te to na meni, mami, baš to kolicami, release your stress and make a mess with zumi, zimi, zami. Zaka, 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 zumi, zimi, zami. Kad je izašao ona lista sa izvođačima i naslovima njihovih pesama, ovo je bilo ono kao pozvano, Bože, majko sveta, ko je smislio ovaj tekst i na što li će ta pesma da liči. E sad, ova pesma, kad smo je čuli, onako, spada u onu grupicu tih, pusto tursko, orijentalno, što se od Hurricane naravno i očekuje. Tako da tu je u tom kao muzički isto tako muzička svaštara, znači ima svega tu pomalo, malo istoka, malo zapada, malo elektro, malo Afrike, to ima pa onda ima neki tekst koji je malo malo bizar, čudan, pa onda ima malo francuskog, pa ima malo engleskog, pa onda ima nešto što je verovatno neki afrički jezik, odnosno neki jezik iz zapadne Afrike. Odakle je naša jedna nova uraganka. Tako da svašta tu ima, moram priznati. Zimi, zumi, zami, skroz je, zumi, zimi, zami. Svašta pre tu ima. Totalno je ono, svašta. Ja se sjećam kad je najavljeno da sam vrištao od smeha i da sam ti rekao, vidit ćeš kad izađe pesma, vrištaćemo od sreće i igraćemo i džuskaćemo uz pesmu. Teško. Pa dobro, ovo nije ni Hasta la Vista, nije ni Favorito, nije ni kako se zvala pesma sa Eurovizije? Loko, ali dobro je. Znaš kako, super je i nekako odražava, zvuči kao uraganke, ali odražava ipak ovo kao identitet ovih uraganki i oto i te afričke. Bilo bi jako zabavno, ne bih volio iskreno da njih pošaljemo, ali istovremeno bih volio da bude kao, vidiš ti, Srbija šalje crnkinju, koja je inače afrosrpkinja, što ona kaže, jer kada su objavili nove članice uraganki, ona jedna novinarka je rekla, vi ste afroamerikanka, i ona ni 5-6, ne, ja sam afrosrpkinja. Majka joj je srpkinja s Kosova, pazi, još je s Kosova crnkinja, znači, Srbija, a otac joj je, odakle beše, iz Gvineje. Iz Gane. Znam da je nešto nego. Super je ritam, sviđa mi se jako ritam, taj afrički. Imaju slabiju ovu produkciju od Save i Baloša, to stale gore. Ne verujem da će ovo repovanje da zvuči dobro uživo. Plus Eurovizija i repovanje to retko kad jel te paše.
ali opet je nekako pesma hit i ostaće mi na playlisti. Jedino što je čudno, a što će možda da promene, znaš da su i za Astla Vista imali milijardu verzija, je ona modulacija čudna, obično ide to ono cap, cap, modulacija, kod njih ide ono i onda krenu da pevaju. To je malo čudno, ali generalno super je da otvori ovo polufinale. Sljedeća učesnica je Nadja i pesma Devojka tvog dečka. I sve što kaže to sam ja, i kada laže dobro znam, ti mu nećeš biti poslednja, jer to sam ja, jer to sam ja. I sve što kaže to sam ja, i kada laže dobro znam, ti mu nećeš biti poslednja, jer to sam ja, jer to sam ja. Devojka tvog dečka. Ovo nije kraj. Oh, he's my perfect guy. Znači, kako smo krenuli, bukvalno odmah smo se stropoštali onako u provaliju, kao, šta je ovo? Ovo je neki mashup Avril Lavigne i Kristina Kovač. Znači, samo to mogu da kažem o pesmi. Bukvalno, kao da je uzela Kristina Kovač, obradila Avril Lavigne i peva. I to je to. Ništa. Nemam nikakav komentar. Znači, ovo je jedna od onih pesama koja, mogli su da je ukinu. Jesu, ali zato je sljedeća dobra. A to je Filari i pesma Posle mene. Posle mene, posle mene, posle mene, posle mene, ne vreme. Šta bi bilo kad bi stali, niko ne zna šta ti radim, pazi da ne čuje. Jeste, ovo je skroz simpatično moram priznati, vrlo interesantan, isto kao ima par tih interesantnih u prethodnom polufinalu i sad isto i ovaj spada u tu grupu. Ono, očigledno mlad. Jeste, mladi neki čovek, ne znam šta je, ne znam ni ko je, niti me interesuje, ali simpatično u smislu lepo zvuči, slušljivo je, to što je najbitnije. Zato što ja sam s godinama shvatio da na Beoviziji jedino što mene zapravo interesuje jeste da to bude slušljivo, da mogu da čujem i da to tako ostane da se vrti u periodu narednom, jer eto tako što da ne, a bila je Beovizija, odnosno tih takmičenja za srpskog predstavnika koji su bile potpuni krš. 2018. Recimo, tako da to je, znači moje očekivanja su vrlo mala, moram priznati, vrlo niska, tako da ovo mi spada u onu grupicu od tih 15 pesama koje tako mogu da slušam kad god, da mi stoji na playlisti i da se tako vrti. Meni ovo je zapravo nešto što ja svakako slušam, ovaj zvuk. Imam nekoliko ovakvih pesama na Spotify na playlisti, oni Kratos i Filatos i kako se zove već onaj ruski duo DJ-eva. I ovo je skroz to i super mi je, ali što mi je super i kod njega i kod ove druge dece je što imaju, deluju mi da imaju tako taj neki neustrašiv imidž, mislim, on na slici deluje mi kod ima napumpane usne, ali kao boli ga dupe, on ti tu peva svoju pesmu i to dobro zvuči, dobro je producirano i najbitnije, za razliku od većine ovih ostalih klinaca, njemu akcenti nisu toliko ispomerani, znači to zvuči sve ono kao okej. Ima naravno i kod njega par stvari, ali ne znam, ja ću ovo sigurno da slušam i posle Beovizije, ostaće mi na playlisti i to je to. Ono, kao, hvala dete za lepu pesmicu, da ono kao, da mi nije muka da moram da je slušam. Upravo to, što da ne? Da. U tu grupu isto spada i sljedeća učesnica, to je Zejna sa pesmom Rumba. Rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam, rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam, rumba bum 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 bum, rumba bam voli, ajde voli me. Rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam, rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam, rumba bum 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 bum, rumba bam zavedi me. Vidi kako
prestala da se folira sa komplikovanim harmonijama, ono kao prošle godine što je imalo onu baladu, ali u ovoj pesmi za moj ukus previše stenje jednostavno. Ne sjećam se kako je pevala u Luni, ona je bila ono kratko u Luni posle Maje, kad su bile njih dve beše pevačice. Glupo mi je da kažem da ne valja pesma uopšte, jer sam se kao klinac sa ostatkom Jugoslavije ložio na Džinovića i Harija Mataharija i pesmu Ja ne pijem da te prebolim, jer to je skroz taj zvuk. Okej je, samo je to malo da nestanje toliko i jedva čekam da vidim zapravo kako će nastup da izgleda. Da li će ona da se bacaka uz ovo rum bum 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 što peva tamo vamo ili kako će to da izvodi. Jasno je da ona to može vokalno da iznese. Može, definitivno može. Da, ovo je radio... Samo što je malo problem tu sa tim njenim čudom, ja se plašim se da ona to malo ne odšeta na sve strane, pošto ona ima moćan glas, ali vrlo često se dešava da kod tih žena sa moćnim glasom to raspukne se pa ode na sve strane, u zavisnosti od njene, kako se bude osjećala to veče. Ali mislim da ovo može bude super zanimljivo i da to može i vizualno lepo da izgleda. Tako da, samo napred cesta. Ona je prošle godine dokazala da i sa onom užasno dosadnom ponovo teškom baladom za uši zbog onih jazz harmonija, ona je napravila to vizualno. Ja, meni je ono bilo bez veze prošle godine, tako da... Ne, ali vizualno je izgledalo lepo. Pa dobro je. Znaš, ona imala je prelepu haljinu i onaj sneg i šta je ono bilo ono kao neka bandera sa svetlom, i RTS se tu stvarno potrudio, tako da mislim da će ove godine još bolje da izgleda, ali nije mi problem da slušam pesmu i da je možda čak i stavim ono kao na aktivno slušanje na playlistu, samo eto malo me iritira to njeno stenjanje. A posle nje nastupaju Frajle sa pesmom Neka. Bog se igra ovaj put, dao mi te za usput, kao tajnu da te imam, da te krijem tu pred svima, da ne baš ne prodaje, a me osmeh odaje. Hej, neka, ja te volim iz daleka, tebi pišem, tebi pevam, ja bez tebe nemam sna. Hej, neka, moja ljubav tebe čeka. I bože, koliko ja ne volim Frajle. Meni su Frajle grozne. Znači, globalno, veoma grozne, ali meni se ovo sviđa. Znači ja to ne mogu da izbacim iz glave, znači ja ne znam što i ne znam zašto, ali meni je ovo tako slatko, tako neka, tako joj, ne znam, meni je ovo super. One dosadno pevaju i to je moja glavna zamjerka za njih uopšte. Kad god sam ja njih slušao bilo šta, meni je njihov način pevanja dosadan i sve one dosadno pevaju kao je ovo. Jedino što su ovdje skrenule sa onog svog uobičajenog zvuka malo više na vranje, ali na vranje Bore Stankovića iz 19. veka, kafana, ponovo ga kao pa neka. Princ od Vranje, to je bukvalno kao da je za Zonu Zamfirovu ili za Nečistu krv, za soundtrack rađena pesma. I jedino što stvarno bih zaberao pesmi, a pogotovo ovakvi bendovi, jel ti imaju tako po navodnicima ozbiljnije tekstove, šta znači ljubim te na sav glas? Kao da je inače to najbizarniji tekst koji si čuo na ovogodišnje. Pa nije, ali ovakvi izvođači obično kao, znaš, se diče svojim dobrim tekstovima. Pa dobro, to je šta vam je to? Tako da, ne volim ih, ne sviđa mi se njihovo pevanje, to sve zvuči skladno i harmonično i sve je to okej, ali evo, staću na tvoju stranu, ne bih se ljutio da prođu u finale. Ne bi mi meni bravo slatko, pusti precizu, što te ne može reći za sledeće takmičare? Igor Vinc i Bane Lalić, zato što volim. Ja sam tu, imam groove, imam grad da me vozi, imam nju, imam jug, imam put da budem bolji. Nisam lud, nisam gluv, ovaj brat nikog ne voli. Ja sam tu, imam groove, zašto? Samo zato što volim. Samo zato što volim. Samo zato što volim. Samo zato što volim.
Ja iskreno da kažem ne znam šta ovaj hoće. Ma beži bre. Prošle godine sam mislio, ajde okej, prijavio se onako, njega dugo bilo u javnosti, pa hajde. Imao je onaj stvarno za TV mislim za RTS inovativan nastup gde on prati ga kamera crno-belo čoveče i ono seda tamo u onu kao sobu i sve to super, ali ja ne znam šta sad hoćeš. Ovo je dosadno, ovo nije za takmičenje, ovo nije za Euroviziju, ovo ne može da prođe. Ovo bre zvuči ko neka reklama, ko muzika za džingl između te dve pesme. Čovječe, ništa ni nešto ne liči. Mislim, super, i snimaj ti radi šta hoćeš. Ne se, brate, prijavljaš na takmičenje za Euroviziju. To nema smisla. Slažem se. Isto se, nažalost, može reći za sljedećeg takmičara, a on se zove Egret, a pesma Ako shvatim kasno. Ako shvatim sve kasno, ako shvatim sve kasno, da bit će tu da kaže mi očima da me je čekala. Ako shvatim kasno, ako shvatim kasno, da bit će blizu, da tira tišinu toliko da shvatim da više ne sanjam. Pa znaš šta, ja se ove pesme, mislim, nešto se kao kvazi sećam, isto je jedna od onih pesama koje kad je išlo to u nizu, ja sam slušao možda malo, pa sam onda odlučio da preskočim, ne razumem. Mislim, nemam stav jer mi je neinteresantno. Meni je smiješno što ga, koliko god ja ne voleo Salvadora Sobrala, što ga ljudi u komentarima na YouTube, očigledno njegova rodbina i prijatelji, porede sa Sobralom i kako ovo umetnost za ovo. I kako ovo ako se dobro snimi vizuelno može da bude top 3 na Euroviziji. Hoće. Prvo povampirile se Pančevci. Znači ovo je drugi ili treći Pančevac ove godine koji se takmiči. Ne razumem šta on hoće. Pretenciozno je do zla Boga. Jedva usta otvara očigledno dok peva. Ništa ga ne razumem. I on sam malo istraživao, on je Petar Pupić ili Papić, kako već njegovo ime piše dole, on je pisao pesmu i vidio sam da je on svirao neke sintove i nešto na nekim albumima Butch Cassidy, tako da bi ja ljudima ovakvim preporučio, a ti idete, ostani ti u tom studiju i sviruckaj dalje za te bendove, znači nemoj da smaraš. Jer ovo je stvarno... Ma smara, bre, dosadan je, bre. Dosadno... Ničemu, bre, ne slušaj, nema poentu. Bukvalno. Mislim, ja volim balade, ali, brate, mislim, ovo malo ga tu... Daj mu nešto, ovdje nema života, mislim. Tu on se trudi da bude kao da to zvuči umetnički, ali, mislim, čekaj, bre, malo. Dobro, sljedeći učesnik je Gypsy i Greh. Oko mene stane sve, kada vidim te, ti me poznaješ, kao niko pre. U tebi budim greh i zato kriješ se, predaj se i oslobodi se. Stvarno će me gledaj, paru parča, ono zprošla je, ispaćeš sada. Platit ćemo sve, na kraju dana. Stvarno će me gledaj, ali nema nazad. Za vratom ti dišem, po koži ti pišem. Mene sad zanima da li on može ovo ovako uživo da otpeva, pošto je veoma visoko impostirana pesma. Pustio sam nešto na YouTube-u, sam malo ganjao, vidim uživo šta peva, Killing Me Softly je pevao na tom klipu, sedi u sobi, snima se sam i to zvuči, ima on glas. Malo mi zvuči onako kao modernizovani Oliver Mandić ili ostali ti izvođači koji su koketirali sa gej estetikom. On je otvoreno je gej i otvoreno rom, mislim. Otvoreno je gej, ali marketuju ga vrlo često. Iako on kaže to što sam gej i rom je samo kao deo moje ličnosti, to je deo marketing priče, kao openly gay rom.
Ali jako mi se dopada u suštini ponovo moderna produkcija, moderna pesma. Ovo spada stvarno u tu grupu tih pesmica koje su simpatične i koje tako su za slušanje. Znači slušljive su, to je najbitnije, sad ćemo da vidimo kako će da izgleda uživo, kako će da zvuči. Kako će da izgleda, pošto je to isto bitno. Ali meni se sviđa, meni se simpatično. Ja moram samo da kažem, u gomili ove što ti kažeš nepoznate, nama nepoznate, ove mlade dece, ovako nešto RTS 2018. one posljednje Beovizije u Sava centru ne bi pustio ovakve stvari da se takmiče. Ovo je baš ima mnogo tih pesama, modernih, kao pesama, muzike koja se trenutno sluša stvarno. I to stvarno kao ne mogu da prestanem da hvalim RTS što su se odvažili da idu malo u tom smeru. A sljedeći izvođač nije baš nešto moderno što se sluša, ali očigledno je njegova estetika tako isto bizarna i svojstvena njemu. On se zove Igor, a pesma se zove Starac dana. Noć ili dan, budim se, da li je ovo java ili san, opet tamjan miriše. Kao šandud, ranjen sam, pogled kao munja, otišla je jutros u crkvu Tesla voja. Šandud na tronu sa istoka sedi starac danima. Pa ovo je jedna od tih malo čudnijih pesama, u smislu on tu pokušava isto to da bude kao tako malo mračan i zaista jeste malo mračna pesma i ima tu svega, ali meni je okej, mislim, nije sad ono nešto što ću baš da slušam svaki dan, ali jer malo je naporno, posle par slušanja bude ono kao u fazonu, dobro, ajde, daj nešto veselo. Tako da, simpatično, mislim, meni je okej, ali nekako mi nije, nije mi... Nije dovoljno upečatljivo. Jeste, nije dovoljno upečatljivo. Mislim, pazi, nije da ju... To je ona sredina. Ne, ali... Niti je dovoljno upečatljivo, niti je neupečatljivo. Ali kad kažem nije dovoljno upečatljivo, nije upečatljivo bizarno kao Luke Black. Da, nije. Znači, nije taj nivo udara u mozak. Ja sam zapisao da je bizarno, ali na ponovljeno slušanje je veoma slušljivo u suštini i tekst je zanimljiv, a opet još jedna tematika koja se provlači, istok, ova ima cvet s istoka, ova ima starca s istoka. U komentarima sam pročitao kao duhovna pesma upakovano i ako se sluša pažljivo tekst, to u suštini jeste to. Inače ona slika s onim medama u nekom njegovom spotu od pre 2 godine, to je kao neki kao pončo od onih meda i to. Znači, to bukvalno mu je, on tako nastupa. Pa da, voli čovjek da bude malo čudan. Ne? I pogledao sam tako neki par njegovih klipova i vidim da svugdje potpisani su kao kontakti Ognjen Amidžić i Marko Kon. Tako da ovo očigledno neko iz njihove kuhinje, za koga ja isto nisam čuo. I ne smeta mi, ali nije mi sad da kažeš wow, ovo je toliko bizarno da želim još. Ma ne, daleko. Mislim, simpatično, malo naporno, čuješ jednom i kao, okej, idemo dalje. Sljedeća osoba je Jelena Vlahović i Kao grom iz vedra neba. Nisam sanjala te noću, nisam znala šta me čeka, da će ukrast mi samoću jedno lice iz daleka. Kao grom iz vedra neba, poziv s nepoznatog broja, kao vatra ispod leda, kao duga pusto boja, kao grom iz vedra neba, zaveo si... Kako volim kad kažeš sljedeća osoba. Ali grom. I on mislim da i ona kaže grom. Ja kažem grom. Inače,
očigledno je pisano za neki hrvatski primorski festival, najkasnije tamo negdje 1989. Što ne čudi ako uzmemo u obzir da je autor teksta Branko Klanšček, inače predsjednik upravnog odbora RTS-a i obožavalac, najveći obožavalac Tereze Kesovije u Beogradu. Zapravo, cijela drama njegovog učešća na ovom takmičenju je zanimljivija od pesme. I hit moment u pesmi je ono kad nije otkud krene dubstep. Jeste, znači bizarna je pesma skroz, kao tu ima neku kao neka balada i tekst tako, mislim tekst je malo onako liričan, ali liričan ono ranjeni orao. I onda odjednom krene nešto u sred pesme i onda se posle ponovo vrati na to nešto ono kao Mirjam pisala mislim, ne razumem uopšte ni zašto postoji niti mislim, što god. Eto. A sada jedna izvođačica koju smo mnogo volili ti i ja prošle godine, a to je Ivona i pesma U noćima. Pogledi oštri su mi, a to te vozi, usne na koži, gore u noći, ja igrala bih s tobom u noćima, ja igrala bih s tobom u noćima, ja igrala bih s tobom u noćima. Pa Ivona je prošle godine bila vrlo zanimljiva i to je tačno tako lepo i to izgledalo i lepo je zvučalo i eto, bila je sva simpatična. Imamo to i dalje na playlistu. Imamo i dalje to, da to dalje volim da čujem, a ovo, pa ne znam. Mislim, studijska verzija je tako sterilna i ravna i ponavlja se i nije mi baš simpatična. Pa sad vidimo kako to bude, kako će to da zvuči uživo, to je druga priča, kakav će nastup da bude. Mislim, to ja ne znam što drugo da kažem, zato što, mislim, nije sad ono kao nije baš najbolja pesma na svetu, nije ni najgora pesma na svetu, ali ovakav tip pesama često popravi uživo dojam, tako da eto kao ajde to, pa ćemo da vidimo. Vidiš, Filari malo pre ova pesma posle mene, isto je u suštini monotona, dakle nema tu puno nekog šetanja, isto se ponavlja. Pa dobro, muzika je malo življa, malo je ali mi nije monotono kao ovo. Ovdje se ništa ovo mi je onako baš monotono i žao mi je, zato što je prošle godine baš je bila simpatična. I isto i ove godine i prošle godine sama sebi pisala. Tako da nadam se da si u pravu i da će živi nastup ovo da ono kao uzdigne malo. A šta nam je sljedeće? Sljedeće je Gift i Liberta. Ili Liberta. Sad kad svet ruši se i boje su sve nestale, a nas to ne zanima. Mi mislimo sve odrasle. Naša ljubav je libertad. Mi igramo se. Evo, ja sam samo napisao, ja ne znam šta hoće ovi. Ja sam njih jednom gledao na nekoj žurci, slušao na nekoj žurci, mnogo pre ono kao prošlogodišnje Beovizije, odnosno pesme za Euroviziju, i oni su uživo zabavni kad pevaju tamo neke tuđe pesme i pop hitove i rock i funk hitove, to je sve super, i taj Joca Ajkula pevač je sad je tako zabavan kad skine ono svoju majicu i ne znam ja šta, igra okolo, ali jednostavno ne razumem šta oni hoće. Jesu oni prošle godine prošli u finale? Jesu. Mislim da jesu. Sad ćemo da vidimo, čekaj. Ali ako jesu, to je bilo već ono kao travestija po sebi i
jednostavno ne mogu da razumem da neko 2022. Jesu, prošli su i bili su drugi. Gde je drugi, bre? U drugom polufinalu. Kuku, Dobili su 12 poena od publike. Molim, a koji su bili u finalu? Mislim, to da neko 2022. 23. snima ovakve pesme i hoće s njima da se takmiči... 13. Eto, ti vidiš. Imali su 1 poen. Znači, ne razumem, ne želi, ne mogu da razumem kako je to moguće. Zašto? Pa ne znam šta da kažem, zato što prvo ni ono prošle godine mi se nije sviđalo, a ni ovo mi se ne sviđa, tako da, eto, mislim, nekim je sastrećom, što se kaže, tako, šta, mislim, ne može svaka pesma da bude za svakoga, niti svakome može da se sviđa, niti svakome treba da bude super. Od 32 pesme ovo meni spada u poslednjih 5. Je jedna od tih pesama koje preskočim jednostavno, jer me ne zanima. Tako da eto, to je to, mislim, super, popunite mesto, možda se plasira u finale ako tako neki ljudi glasaju, ali mislim da muzički, mislim, ništa. Eto. Dobro, ajmo onda dalje. Sledi Milan Bujaković i pesma Fenomen. Fenomen je, sve je fenomen, kada si mlad i zaljubljen. Život je taj, najveći showman, kad voljen si i otvoren, kada nebu si prepušten. Bog je žena koju volim i u dušu poznaje. Pa i ovo je jedna od tih pesama koju ja ne razumem šta je pisac hteo da kaže. Tako da, eto, mislim, eto. On je... Vada je uspeh i to što učestvuje. On je drugi ili treći Pančevac ove godine na takmičenju i svi oni su međusobno u nekom trenutku sarađivali. Kad uzmeš malo da prkaš da vidiš. On je onako 2020. se takmičio sa onom pesmom Niti, koja je bila jako atmosferična. I on je tu imao neke... Mislim, nije ona bila nešto što ja želim da slušam, ali on to uživo tako lepo izneo i imao je neke visine i lep je dečko i sve to super. Međutim, ovo je za ovoliko autora, a ima ih ukupno 4 komada koji su pisali muziku, je previše bla. Jedan od njih je Nenad Ćeranić, profesor sa muzičke akademije, koji se isto takmičio 2020. I ovo ti je bukvalno ponovo primjer to DRMR s muzičke akademije koji piše pesme koje su bile zastarale pre 30 godina. Ne razumem. Znači, šteta za njegov glas, pritome njegov glas u ovoj pesmi uopšte ne zvuči ni blizu ne zvuči kao što je zvučao 2020 u onoj pesmi. Tako da, jednostavno ne razumem. Zašto se vi, deco, ljudi, prijavljujete, šta vi hoćete, šta pokušavate da postignete? Da li vidiš, zanimljivo je to da ova pesma recimo ima vrlo interesantan tim učesnika, mislim, to jest oni ljudi koji su napravili pesmu, pošto jedan od tvoraca pesme je Alek Aleksov, koji je između ostalog producirao Lejlu, Oro, Bistru vodu i Nije ljubav stvar. Vidiš, njegovo ime nisam zapazio. Nikad i zauvijek od romane. Tako da, mislim, kako ti takav napraviš ovo? Pa zato što imaš ljude poput ovog Nenada Ćeranića, DRMR s akademije. Ne znam, učestvovao je 4 puta na ali ja mislim da je sramota. Ne na Beoviziji. Ali ja mislim da je sramota da pesma ima 4 autora muzike, sad zaboravio sam koliko ima autora tekstova i aranžmana, ali 4 autora muzike naprave ovo. Kao pa jebem u mater, svi normalni. Šta vam je? Ajmo dalje. Samo da se vratim. Sledeći je Duo Grand i Viva la Vida. Ili kako oni kažu Viva la Vida. Da ja imam tvoje srce to, iznad glave nebo zvezdano, srećni bili bi i ja i ti u ljubavi.
sve što imaš ti. I kad bi se za živote menjali, pitanje je od $1.000.000. Kad bi bili srećni i ona i ja. Svako živi život najbolje što zna. Nekome je majka, neko maćeha, ali kakav god je prijatelju moj, imaš jedan život živ. Ja ne znam da li je ovo zajebancija ili šta je, znači i opera, i pop, i rock, i narodnjak, i Red Hot Chili Peppers, i sve. Žao mi je što ne mogu... I Bela Ciganka. Tebi biće je. Žao mi je što ne mogu da pustim u podcastu celu pesmu, da ljudi čuju, da ne možeš bez cele pesme da dočaraš sa ovih samo... Iz onog snipeta se uopšte ne skonta koliko je to bizarno. Da, malo podsjeća na pozitivan haos sa Beovizije 2009. Ona dvojica Jordankinih, onih tenorčića, baritončića, samo na steroidima. Znači, imaju ove sekste u kojima pevaju, to su intervali, kao terce, samo duplo udaljeno, koje oni tačno pevaju na snimku, ali to toliko odvratno zvuči, da uši me bole. Jedva čekam da vidim na što će to da liči, kako će to izgleda, kako će to da zvuči, i pored tog Viva la vida, što pevaju, ima i Tvoje srce to, Tvoje srce to, ali Tvoje srce to, kažu. Da, i nabraja tamo neku imovinu, kao ono, stoje u Beloj Ciganki. Mislim, ja stvarno razumem. Ide kao popera, pa onda krene neki kao popić. Pa i onda su ukrali početak pesme od Italijana, od Måneskin. Molim? Pa onaj početak je... početak pop dela, odnosno RHCP. Pa da li RHCP, ono, can't stop, Pa dobro, ali sve jedno. Ne znam, jedva čekam da vidim. Dalje, treća pesma Nemanja Antonića, Anđela i pesma Loše procene. Sada kada ostali smo sami, ti i ja, ti samo jednim pogledom me skidaš, a ja dala bih se sva, kako tako lako pala sam na kolena. Reči nemaju smisla, da li od džina ili tvoga dodira. Ti si hladan i kad gori sve, a tebe to ne dotiče. Ugasio si plamen, noći su mi hladne, suze su mi gorke postale. Telo kaže dosta je, ni glas mi čak ne ostaje. Pa ne znam, meni isto ovo simpatično. Mislim, simpatično je tako to. Mislim, ona je neka nova zvezda, šta već, isto neki tako DJ, šta već, Toxic TV i tako dalje. Ima baš puno, puno tvoraca pesme, ali simpatično, ali mislim ništa specijalno. Meni je, iskreno ti kažem, dosadnjikavo. Pa jeste, ali okej. Posebno ako uzmemo u obzir da je Nemanja Antonić radio, jer od njega su njegove pesme Uraganki i sve ove ostale u suštini i ono kao zanimljivije za slušanje, a plus posle ove dvojice, znači, dok nju slušam u nizu, ja i dalje se oporavljam od ove dvojice prethodnih. Pa da, ona ti tu ono kao da privedemo kraju takmičenje. Posle ove dvojice, ja ne znam, potop jebote, mislim. Bukvalno. Ne znam što drugo da kažem. Bukvalno. I šta nam je poslednje? I poslednje je... samo sekundu. Poslednje je Doris Milošević i Tišina. Sećanja pome, da moglo je bolje, a sve je to laž. A kada zlomi se tišina, progovori meni, i kada udare sva zvona kao jedan glas, tada osjetiš da možeš i menja se svemir, samo korak ispred. Ovdje stvarno, ovo je još jedna od njih pesama, ja ne razumijem kako je ovo danas neko napisao, snimio, odlučio da je to dobro, poslao na takmičenje, kako je neko to čuo i rekao, ovo može se takmiči. I stvarno mi je žao što se polufinale završava
posle ludila ove dvojice, ja bi njih stavio zapravo da posljednji nastupaju, ali posle njih dvojice ove dve jadne, jedna kao ok, ali dosadnikava, a ova totalno deplase i demode i bilo šta na D na početku. Znači, baš je ono kao, molim, ajde se završi. Pa da, ali ako je ova osoba, Doris Milošević, ista kao ova osoba koja navodno ovde postoji, njena biografija na Wikipediji, ona je zapravo glumica. Pa? Kako to veze ima što je glumica? Pa nije pevačica. sad glumi pevačicu. Sad glumi pevačicu, pa dobro. Šta me briga šta je, takmiči se, peva, ja moram da je slušam. Mislim, moram, ne moram. Ne znam, stvarno ne znam. Nemam pojma. Prvobitno nam je reakcija bila, to je moja reakcija bila za ovo drugo polufinale, da osim Hurricane i Ivone ništa ne valja i sve može se baci u smeće. Međutim, sad mi se recimo Ivona manje dopada nego Gypsy, nego Filari, nego još neke pesme. I ima mnogo više slušljive muzike u ovom drugom polufinalu nego što smo prvobitno mislili. Pa jeste, istina. Prvo polufinal mislili smo samo, eto, prva pesma i ono sve da baciš. Međutim, nije, eto, ima tako, ja volim i ove Frajle, i volim i Ivonu, ali ne toliko kao prošle godine. Kako se te zezam za Frajle? Što? Ja volim, pa super su mi, slatki su mi. Ja te ljubim na sav glas. Neka. Pa dobro, što da bolje da ga nema za zutra. Neka. Inače, Nemanja Antonić se takmiči sa ukupno 3 pesme, a Darko Dimitrov je radio aranžman za 2 pesme. I to mi je isto super, koliko god da to ponavljaju se autori i takmiče se sa gomilom pesama, svugde je tako. Dakle, naši ljudi koji kukaju na to treba da znaju da i u Švedskoj i u bilo kojoj zemlji ima gomila ljudi koji se takmiče svake godine, takmiče se sa nekoliko pesama i sa nekoliko izvođača, sve to okej. Ali mi je drago što ima mnogo imena koja vidim prvi put, pa čak nije kod Gypsy-a, kod Luka Blacka, ima imena koja izgledaju kao kompjuterski programi. Pa dobro, šta god. Mislim, pa znaš šta, ljudi eto tako hoće se predstave, malo su, no, pa mislim, znaš šta, sad malo bolje razmisliš, pa gde bi svi ti ljudi pa se mogli baš da čujemo za njih. I eto, da nije ove Beovizije, nikad ne bi čuo za pola ovih ljudi. Ali zašto moram da čujem za njih uopšte? Pa eto, i oni pevaju, imaju neki talenat. Kad nemamo, mislim, u Zvezde Granda, dobro, eto, tu imaju ove... Ne gledamo Zvezde Granda. Pa ne gledamo. I imali su ove, kako se zovu, taj IDJ show, šta god. To sam hteo da gledam i nisam. Pa eto, gledaj. Tako da ne znam, meni je ovo, mislim, u suštini jedan onako produkcijski gledano uspešna Beovizija. Veoma. Za razliku od stvarno prethodnih koji su bili koji su bile Budi, Bog s nama. Ovo je okej. Nije samo to, čak i u odnosu na neke druge mnogo uspešnije i veće evrovizijske zemlje ove godine, mi od 32 pesme možemo bez problema 10 pesama da sastavimo koje želimo da slušamo. Jeste, ima 10 znači, pesama. Nebitno to što nema ni jedna pesma za koju kažem, režem vene, hoću da pobedi kao prošle godine Sara ili Konstrakta, nego jednostavno što ne bole me uši da slušam, znači obično na Beoviziji, ako imaš jednu pesmu da je slušljiva ponovo 2018. Srećan si. Sad imaš kao ogroman izbor različitih, dobro produciranih, dobro snimljenih pesama, imaš bar 10 koje kao u fazoru si, stavit ću na playlistu, a ima čak i 15 sigurno, koje ću rado staviti na playlistu da slušam, za razliku od nekih zemalja koje pratimo, pogotovo baltičke, koje nema ni jedne pesme da kažem hoću ovo da slušam. Znaš, nema jednostavno. Tako da, vidjet ćemo. Može svašta da bude, ja ne mislim ni jedna od ovih pesama naših to može da pobedi na Euroviziji. Ne može, ne. Apsolutno. Nema ništa dovoljno upečatljivo da bi to bilo interesantno, to jest za publici van Srbije. Tako da... Ali može da napravi neki zanimljiv rezultat, Pa može. Sve zavisi. Vidjet ćemo kako će da izgleda. Ništa, hvala vam što ste bili s nama. To je bilo, dakle, drugo polufinale pesme za Euroviziju. Gledajte uživo 2. marta. Mi ćemo
možda, zavisno od toga kako budemo raspoloženi, snimiti reakcije posle prvog i posle drugog polufinala i onda reakciju na finale, a sljedeći naš redovni kao neki malo veći pregled imaćemo kada sve zemlje izaberu svoje pesme, kao i svake godine napravit ćemo svojih top 30 i koliko ove godine učestvuje zemalja, 37. Ili ćemo ići po polufinalima, vidjet ćemo. Ili ćemo ići po polufinalima. Vidjet ćemo već kako to bude bilo u tom trenutku. Kako u tom trenutku budemo raspoloženi, nećemo vas smarati kao pojedinačnim zemljama, ali evo već sad ja imam pomalo i svoje favorite neke, već izabrane. Češka, što ne mogu da verujem. Pa dobro, vidjet ćemo, čekaj. Pa, tek je 8 zemalja izabralo, čekaj. Da, što je isto čudno, mi smo već to ide. Dolazimo na polovinu februara, kao vrlo malo zemalja je izabralo. Pa dobro, i svake godine. Ali od sledeće nedelje će da se to duplira, tako da polako, stižemo mi već do tog broja 37, koliko ih ima trenutno. Da li bismo snimali nešto vezano za Doru? Ne. Zaista. Znači, ovo je bilo mučenje, Dora je već stvarno previše. Dobro, ništa. Hvala vam što ste bili s nama. Čujemo se onda prvom sljedećom prilikom. Ćao. Zdravo. Don't cry, don't say a word, just te pomislim, bojim se da te kao žar na mojim usnama.